ljudi uglavnom nisu informisani o tome, ne znaju, na primjer, da ukoliko ih lekar ili drugo medicinsko osoblje uputi u privatnu zdravstvenu ustanovu zato što u bolnici državnoj ne može da se uradi određena usluga, oni imaju pravo da to refundiraju od Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Eto, recimo, to je jedan primjer. Ili ukoliko pod nekim okolnostima lekar neće da pruži uslugu, oni ne znaju šta smeju i šta mogu da urade. Tako da, to je sve posljedica, kažem, tog jednog dugogodišnje jedne, da kažem, jedne zapuštenosti građana, u smislu toga da ih niko nije edukovao, ni formalni obrazovni sistem, ni, da kažem, institucije koje su bile dužne, jer sad opet upotrebit ću jednu floskulu, da mi nemamo toliko loše zakone koliko se oni zapravo ne primenjuju i koliko ljudi uopšte nisu svesni toga. Tako da, to je onako, da kažem, jedan prilično ozbiljan posao, ali čini mi se da nam je, eto, ova pandemija, ako ništa drugo, otvorila je te neke stvari, onako da kažemo, golela do kraja, i eto, sada nekako ljudi postaju svesni toga i žele o tome da razgovaraju, žele da čuju i prepoznaju ono što je najvažnije, izostanak odgovornosti institucija. E, to je taj prostor.